Misija prosvete je plemenita, ali i večita, jer kroz vaspitno-obrazovni rad svojih učitelja, deca stiču znanje koje nikad ne mogu da izgube, naglasila je Zorica Jovičić, direktorka škole Boško Palkovljević-Pinki na Svečanoj akademiji povodom Dana prosvetnih radnika. Naša misija je zaista onako plemenita, pre svega, veoma težak posao, ali mi se uvek nadamo da će biti bolje i ono što je najvažnije jeste da se trudimo da obezbedimo toj deci da u školi uče, ali da budu i bezbedni. Prosvetari su večiti optimisti koji su i svoj praznik proslavili radno. Njihov posao zahteva znanje, strpljenje, požrtvovanje. Zanimanje prosvetnog radnika je baš ovako plemenito zanimanje, pa tek onda dolaze sva druga zanimanja. Evo, ja sam 38 godina u prosveti i zadovoljan sam. Praznik je kolegama čestitao i bivši direktor ove ustanove Milan Predojević, poželevši im još mnogo godina uspešnog rada i razvoja. Bila je ovo četvrta godina zaredom kako se u Staropazovačkoj školi Pinki za ovu priliku priprema svečani program. Ove godine smo ovu akademiju posvetili Vuku Stefanoviću Karadžiću zato što je 230 godina od rođenja Vuka, a ujedno je i 250 godina od rođenja Filipa Višnjića, Vukovog najpoznatijeg pevača, i 7 vekova manastira Tronoša. Tako da ova cela naša priredba je sva u znaku negovanja tradicije i negovanja srpskog jezika. Zajedno sa svojim nastavnicima, učenici su u jednočasovnom programu recitacija pozorišnih prikaza, pesama i plesa uspešno pronikli u korene kulture srpskog naroda.